ja sam. Ovo je Bojan iz Niša. Ko? Može da se upoznamo, da dođe do Leskovac neki bazent. Šta? Na bazent. Na malo seksi. Ko je to? Boća. Koji je počeo? Iz Niša. Neko ti može zraka da poješ. Ne mi treba pozvati, ne mi ti trebaš. Ne mi treba, no ti mi trebaš da se malo seksujemo. Bojane? Ko je? Jesi ti? Ja sam Bojan.